Hej, bok, ja sam Anđa, ovo je Haba. Tomislav. Tomislav, moj friend. Poznali smo se kad? Prije dve godine. Godinu dana. Gdje? Da. Zapravo ti si prijatelj od naših zajedničkih prijatelja. Da. Da. O čemu smo htjeli pričati? Pa o životu. Haba je jako inspirativan. Zato što je jedan od ljudi koji onak živi život, grabi ga za muda. A ne, to sam ružno rekla. Ali onak, živiš punim plućima, super, ništa te ne... Sputava. Ono, malo prije... A gle, kad doživiš tak neku traumu ili nešto, onda ti je jedino u životu, ono... Pomisliš si tak kak brzo možeš otići. I koliko to stvari još nisi napravio ili vidio ili šta ja znam. I onda te to potakne. Bar je meni. Tako je. Haba sjedi u kolicima i on je brži od mene i spretniji. A dobro, svi su brži od tebe. I jako si spretan i ti si mi miješao kavu i hvala ti si mi donio kavu. Svi su brži od mene. Da, ali ono što... Bila šalica. Ne, super, ali istina. Moram razviti. Volim takvu šale. Nego, gle, ne mogu baš desnom sa lijevom rukom držati. Što si mi rekao, to mi se jako svidjelo. Kako neki ljudi mogu, kao ja i ti... Mislim, ne znam kako, ali jednostavno neki mogu. Neki ja su predispoziciju za to imali, ne znam, jer to ima veze sa inteligencijom, ne sa čim. Ja mislim da ti ima sa mindsetom rasta. Mindsetom, da. Znaš. Čak nije inteligencija. Ti uzimaš onak, aha, dogodilo mi se to, kaj mogu najbolje izvući iz toga. Da. I ne gledamo na loše stvari, nego samo što mogu bolje izvući iz toga. Tako je, a neko ko je ono fiksiran, a jebi ga, to mi se dogodilo sad. Bio sam jak, sad više nisam, mogu sam trčat, skakat, nosi 100 kila, sad više ne mogu i toga. Ispričao, da? Da. I, znaš ono, koliko, ti si jedan od, mislim, ti si puno sretniji nego jako puno ljudi koji bogohule i seru da im je teško i da... Aha, kaj, kad mi nije teško, već kuhu. Ne, evo, recimo, ja ti poslije, kad sam završio u bolnici, ono, poslije nesreće, ja ti nisam jedli tabletu za bol korpu ili nešto, ono, tamo su mi nudili, ono, imao sam operacije, kičme, face, meni je pukla cijela maksila, odavde do ovdje, vilica nabijena i sam. To je bila prometna nesreća. Prometna, da. I da li su bili tvoji friendovi fascinirani kako si se digao psihički? Je, sad jesu. Da. Ono, na početku, znaš, ne znam, imao sam 45 kila, tako nešto kad sam išao u sobi, znaš, na traumatološkom. I baš sam onak izgledao ko da si, još sam imao ono metal u ustima nekako, ko Terminator sam izgledao. I ono, oko mi je bilo crveno i ovako želio za ustima i ono, mrša skroz ko da mi ono, kosti vidiš u izgledu. I kak se zove, ali ono, to je bilo u bolnici, šok taj, ono, to, u biti to isto dosta, recimo ja sam ti morao ove svoje, sve ono, oni dođu tam, plaću se, ono, gledaju ti, plaću se, ne znam kaj. Kad to mi je najgore kad te žale. Najgore, ono, da. Umjesto da dođu, ono, ne znam, nasmijavaju te neke da te... Potiču ono, ja sam njih morao čovječe smirivati, onakav slomljen, ne znam, ono gdje mi je život ono, završio teoretski, ne? Da, i jel te da moraš, ti si morao imati suosjećanja prema zdravima. Da, i ono nasmijavati ih i ne znam kaj. Da, ono kao sve, okej. Ja kad se to ja sjetim, ono gledam, pa čovječe. Pa da, starci su došli, oni jedino su smijeli u šok sobu. Stari i stara došli, stari plaće cijelo vrijeme, ono, ne? A stara ono, znaš, plaće pa ne plaće, pa ne znam kaj bi rekli, pa ovo. I onda sam im rekao ono, znači prvi put kad su do 2-3 dana sam bio u šoku, nisam ni znao kaj bi imao, da li ću hoditi, ali neću. Pa sam im rekao, gled, tako da je, sad ćemo to odgurati, bok ono, kaj sad, nemamo se sad plakali, ne. Tako to je bilo. Wow.
svaka čast. To je to, to je to. A, ali fakat i to su i prioriteti. Kaj nije prioritet imat sretan život danas. Da, danas. Da. Najviše izvuči sebe. Pričao si mi o nekom svom prijatelju koji koji onak živi punim plućima, onako jako malo može tijelo. Da. Njega bi trebali ovako isto dofurati jedan dan. Da. Da to čuješ iz prve ruke, ja to ne znam kako bi ti ja to opisao. Ne mogu ja to, kuš, ja mogu svoje osjećaje to opisati. To kak je njemu, to ne može niko opisati. Znači on može samo sa ovim prstom ucati. I to je to. I sretan je. I no idete da, vani, idemo van, plugate. Plugamo. Sve, živi čovjek solo i kupio se stan sad, ono. Radi samo u zetu. Wow. Da. Wow. Wow. To je da, ono... Da, ne, to mora se vidjeti slika da vidiš kako to je. Znači, to je nevjerojatno uopće da se taj čovjek smije, ono, recimo, kad bi sad neki ljudi gledali, on rekli bi nevjerojatno da se taj čovjek smije. A cijelo vrijeme ne smije. Da, ljudi nemaju ono, gledaju te s nevjerima. Ne, ne, svi to gledaju. Kao... Tako, ja, da... Čak i mene, mislim, čak i mene. Jel ti treba pomoć, ne treba. I onda mi ono, rastavlja kulice i dodajem, ja ga gledam. A dobro, ajde, ajde. Sto puta. To je recimo isto jako, jako bitna stvar. Ne pomagat na silu ljudima koji, ono, koji vidiš da možda bi trebala pomoć, ne pomagat bez da si ga pita. Znači obavezno pita. Neke ljude boli recimo na dodir ili nešto i sad ti viš ono šepa i hoćeš ga primiti za ruku da mu pomogneš i ti si mu nanio bol. Znam jednu gospođu koja je tako. Imati pol tijela joj je trnuto, a mislim da je neki možda bi bio, ne znam sad točno. I uglavnom ta druga polovica skroz boli, onak na sam dodir, ono jako. I onda dođe neko i primio. Šepa, da, i primio za ruku, znaš ono i uguraju u bus, ono recimo. I najbolje, i tako onda navikniti se, recimo, evo, mi u kulicima. Navikniš se, znaš, da ti neko pomaže. I onda mozak radi liniju mlakšeg otpora, jel? I onda ti samo si izbacuš stvari koje ti se ne dao. E, to će mi neko dodati, to će mi. I za čas si već invalid neke misliš. Da, mene neki dan pitao jedan član moje obitelji da li mi treba osobni asistent. Mene boljela moja duša. Kako me može to pitat? Onda uskoro mogu leć. Dobra, aj, bar je pitao. Ti ga fura se. Da, da. Da. Da, jer onda ono... Da, morate pitat. Pitat ljude. Pa zato imam i jezik. Razgovaraj. Ono, kaj ti treba? Da. Super da. Si, super si. Tomislav, baš mi je drago. Da te poznajem i da se družimo. I hvala ti što si snimio sa mnom ovaj video. Nadam se da ćemo još koji. Molim te. Molim te. Evo ljudi, to je to moj video za danas. Pa!